Ja imam prava da kažem šta hoću, sukobima nikad kraja. Fran Pujas nije više mogu da kontroliše svoje reakcije, pa je nakon tome Panić je krenuo brutalno i na lepog Miću. Nije trebao Fran sve ovo reći nakon 8 piva, ne sada. On je rekao i Mikiju za Tomovića, ti si tek p, drukarska, vikao je Mića. Ja imam prava da kažem šta hoću, nije do piva, sve bih mu svakako rekao. Stari, ofucani, da li sam ja kriv za Mikija, besno je Fran. Kako te k Bruno, stavi ga mami svoje i nastavlja Mića. U jednom trenutku on je brutalno skočio na Mića, a da li će zbog ovoga biti Fran diskvalifikovan iz zadruge ili ne, ostaje da vidimo.